Ćao i dobrodošli u moj novi podcast. Ovaj podcast je za tebe ako učiš srpski kao strani jezik. Ja sam Marija i radim sa strancima već 10 godina. Zato znam šta te muči i znam da nemaš dovoljno materijala za slušanje. Zato skuvaj sebi nešto lepo, kaficu, čaj, spremi sok, uzmi svesku i olovku i uživaj u slušanju. Prošli put sam vam pričala o mom životu u Grčkoj, a sada sam rešila da vam kažem i nešto o tome kako sam ja to učila grčki. Vi znate da ja govorim grčki i da sam živela tamo oko 3,5 godine, međutim nikada nisam planirala da učim ovaj jezik i uvek sam razmišljala, jao pa grčki je baš lep, ali mislila sam da mi nije bio potreban i uvek sam pre želela da učim španski, italijanski, portugalski i druge jezike, a grčki mi nije bio uopšte na listi. Međutim, kada sam saznala da ćemo se preseliti tamo, odlučila sam da počnem sa časovima nešto ranije i našla sam jednog profesora na iTalkiju koji se zove Stefanos i on je bio odličan zato što je radio onako baš kako ja volim da radim i kako i ja radim sa mojim učenicima. Postojao je određen sistem, počeli smo sa jednom knjigom koju je on izabrao kao najbolju u tom trenutku i krenuli smo ispočetka. Za mene je ovo bilo vrlo važno zato što je to zapravo bila baza i zato što smo počeli polako, mojim tempom, a opet smo pratili sve ono što je podrazumevalo taj početni nivo. Počela sam da učim reči, malo smo razgovarali, sve više sam razumela i kada sam otišla u Grčku, naravno ja sam probala da nešto izgovorim, međutim daleko od toga da je to bio neki nivo koji sam ja želela da imam ili da je bio dovoljan. Bilo mi je čudno da uopšte slušam taj jezik tamo, ali to je definitivno bila najbolja opcija da dok živim tamo ujedno i učim. Tako da ubrzo nakon što smo došli, pošli smo na kurs koji je bio na fakultetu. Ovaj kurs je bio za početnike, grupa je bila malo veća, bilo nas je oko 15. Tu sam upoznala mnoge ljude, neki od njih su mi i dan danas prijatelji i jako mi je drago zbog toga. Profesorka je bila odlična, ovi časovi su i meni malo pomogli da izađem iz kuće i da se malo više prilagodim. Časovi su zaista bili odlični i interaktivni, imali smo prilike da razgovaramo o različitim temama koje su bile za taj nivo i onda je došla korona. Kada je došla korona, koncept se naravno promenio, časovi na fakultetu su prestali da se održavaju uživo, prešli su u online formu. Međutim, u to vreme mnogi ljudi koji nisu već radili online, nisu imali ovo iskustvo, nisu se baš najbolje snašli sa tehničkim delom. Iako je fakultet skoro svaki organizovao određenu obuku za svoje zaposlene, ipak format se promenio i za početak mnogi su koristili Skype i onda je bilo raznih pokušaja i prilagođavanja, ali ovi časovi su postali malo drugačiji i nisu imali isti efekat kao oni uživo. I to je u redu, dakle, to je bio neki period tranzicije i potpuno je razumljivo da i profesori koji nikada nisu radili online do početku imaju neki problem i da teško mogu da organizuju dobro ove časove. Međutim, ja sam odlučila da polažem test za A1 nivo i to sam vrlo ozbiljno shvatila, naravno, tako da sam učila jako mnogo i imala sam konverzacijske časove sa mojom profesorkom takođe sa iTalkija
sa kojom se danas i družim i koja je odlična. Jako sam volela njene časove i puno mi je pomogla zato što smo mi razgovarale samo na grčkom i to o različitim temama. Ono što sam ja radila od početka, to je da sam uvek imala jednu svesku koju sam koristila samo za gramatiku. Ja sam inače tip koji voli da uči gramatiku i tako sam učila i engleski jezik i ruski jezik. Dakle, ja volim da imam pravila i pored toga sam imala svesku sa rečima gde sam zapisivala nove reči i uvek sam pisala rukom. Za mene je bilo čudno kada sam čula od jedne studentkinje da ona svaki domaći iz srpskog radi na kompjuteru. Iako sam i ja u početku imala časove online, ja sam pisala rukom u svesci i ovo je jedan od načina koji meni pomaže jako puno da brže zapamtim i da bolje naučim. Naravno, postoje tabele, postoje razni priručnici, vežbanje i tako dalje, međutim kada ja napišem i znam šta sam napisala i gde sam napisala, uvek mogu da se vratim na to mesto i da pogledam nego da tražim u knjizi. Za mene je lično bar tako lakše. Kada sam položila A1, to jest kada sam polagala, dve profesorke su me pitale zašto nisam prijavila A2 ispit i preporučile su mi i predložile da pređem odmah na B1. Prvo sam bila zbunjena i nisam bila odmah za to, zato što sam znala kako je kada učimo neki jezik i nisam želela da preskačem nivoe, jer koliko god da to zvuči ok, ipak mnogi ljudi propuste nešto i onda im treba da se vraćaju unazad da bi to nešto naučili. Ja mojim učenicima retko kada ovo savetujem, posebno zato što u srpskom jeziku je svaki nivo drugačiji i u svakom nivou se uče određene stvari. Međutim, u grčkom jeziku, to su mi i one rekle kasnije, za A2 nivo je više neka vrsta revizije. Akcenat je na rečima, mada je tako, da kažem, i u srpskom jeziku, iako ima i nekih gramatičkih jedinica, ali najveći akcenat je na rečima, radi se neka revizija sa malim dopunama na nivou A2. Ja sam ovu knjigu imala i kada sam je pogledala, pomislila sam, pa dobro, možda mogu da probam. U tom trenutku takođe nije ni postojala grupa za A2, već ili za početni A1 ili za B1. Tako da sam ja krenula sa online grupnim kursom za B1 nivo. U ovoj grupi je bilo oko 7-8 žena i one su, pa neke od njih su već godinama živele tu i zaista dobro govorile, a neke su znale malo slabije. Međutim, meni su one dale veliku motivaciju da ja učim mnogo više sama, tako da sam jako dugo radila domaće zadatke i posvetila ozbiljno vreme učenju grčkog. Ovo je definitivno bio najproduktivniji period i te godine sam najviše naučila zato što se tu akumuliralo sve što sam do tada naučila, a broj reči koje sam mogla da razumem i koristim se jako povećao, da je moj muž bio često iznenađen kako mogu sve to da razumem. Ovaj kurs je trajao 1 godinu i nekoliko ljudi je odustalo, neki su nastavili, mnoge žene su polagale ispite za B1 nivo, zato što im je to bilo potrebno jer su živele i radile u to vreme u Grčkoj ili im je trebalo da se zaposle. Međutim, ja sam odlučila da neću polagati B1, već da ću ići i na kursa za B2, a onda ću polagati B2, da ne bih polagala baš svaki nivo, jer mi to nije bilo potrebno. I onda sam odlučila da ću nastaviti, ali šta se nažalost desilo? Desilo se to da nije bilo grupe za B2 nivo u tom trenutku.
I jako mi je žao što 3. godine života tamo ja nisam imala priliku da idem na časove. Još uvek su svi časovi bili online. Tražila sam i na nekim drugim mestima, međutim na nekim mestima je bilo samo uživo, na nekim mestima nije bilo dovoljno učenika i ja sam onda imala samo individualne časove, iako su mi jako nedostajali ovi grupni. Grupne časove jako volim kada učim bilo koji jezik. Uvek sam išla na grupne časove i kada sam učila engleski jezik i naravno u školi kada sam učila ruski. Mislim da su grupni časovi jako dobri i da možemo da dobijemo mnogo iz pitanja koja drugi ljudi postavljaju. Takođe, mnogi ljudi nam mogu biti motivacija. Možemo dobiti nove ideje kako da učimo jezik ili šta njima pomaže. Možemo naučiti mnogo i o drugim kulturama, zemljama, narodima, a takođe imamo vremena da razmislimo šta bismo mi odgovorili kada profesor postavi pitanje nekom drugom ili imamo priliku da čujemo grešku koju je možda neki učenik rekao, a mi je primetimo. Tako da mnogi ljudi misle kako će brže napredovati ako uče individualno, ali ovo ne mora da znači i nije isto za sve ljude. Prosto neki ljudi više vole da uče u grupi, a neki ljudi više vole da uče individualno. U svakom slučaju sve greške koje pravimo su okej i čini mi se da kada učimo u grupi da dobijamo više samopouzdanja, da govorimo i napolju, zato što ako grešimo pred našim kolegama u učionici, onda nećemo imati problem i da pogrešimo pred drugim ljudima koji su napolju. Posle ovih godinu dana moja želja je i dalje bila velika da nastavim sa učenjem, ali se javio i strah da ću zaboraviti jezik zato što smo se polako spremali da se vratimo u Srbiju. I kada smo došli u Srbiju, ja sam počela sa jednim takođe online grupnim kursom, ovoga puta sa Univerziteta Solunu. Međutim, ova grupa je bila jako velika i časovi su bili vrlo intenzivni, to jest sam kurs je bio vrlo intenzivan. Časovi su bili 3 puta nedeljno po 3 ili 3,5 sata, ponekad i 4. Za mene je ovo bilo previše, posebno u trenutku kada sam se preselila prvo, a onda u trenutku kada sam imala svoje online časove, ponekad i ceo dan, i onda posle toga sam morala da sedim i dalje ispred kompjutera i ovo mi je bilo vrlo, vrlo izazovno i naporno i mislim da sam pogrešila kada sam se odlučila za ovaj kurs zato što bi mi bilo mnogo lakše da su časovi bili 2 ili 3 puta nedeljno, ali sat, sat i po i nikako više od toga. U svakom slučaju sam povremeno nastavila da imam konverzacijske časove samo sa mojom profesorkom Zoe i nažalost u poslednjih godinu dana su se ovi časovi smanjili na minimum i ja osjećam da mi fale reči, da sam mnogo stvari zaboravila, da mi treba da se podsjetim. Nisam više u Grčkoj, ne slušam jezik ceo dan i svaki dan. Tako da znam koliko je važno biti u treningu, znam koliko je važno da imamo dodir sa jezikom i da imamo časove, jer koliko god mislimo da na časovima ne napredujemo mnogo, verujte mi da napredujemo i tekako i da ćemo to videti možda kasnije ili u nekom trenutku kada budemo imali priliku da slušamo jezik ili da ga koristimo. Ja i dalje jako želim da nastavim i tražim uvek kurseve, tražim grupne kurseve jer mislim da je to za mene definitivno najbolje rešenje. Sa Zoe su mi apsolutno ok konverzacijski časovi, ali kada vi samo vežbate konverzaciju i kada stignete do tog nivoa, onda to možete raditi sa bilo kim i imati časove ne nužno sa profesorima, ali imate na raznim platformama ljude koji se zovu community tutors,
koji nisu profesionalci i sa njima je još i bolje, zato što su oni bliži ljudima sa kojima ćete vi razgovarati, dok profesor uvek zna koje vi reči znate ili ne znate, kako da vam nešto objasni i tako dalje. Međutim, pre toga je zaista važno imati određeni sistem i raditi onako kako bi se reklo po planu i programu. Ono što mi je isto mnogo pomoglo, a što nisam želela da vam ne kažem, to su knjige koje su prilagođene za B1, B2 nivo. Počela sam da ih čitam još kada sam živela tamo i svakog dana sam odlučila da ću pročitati po jednu stranu. Međutim, ovo mi nije bilo tako teško i onda sam čitala i više, tako da mi je to takođe posebno pomoglo. Nisam koristila rečnik, samo ponekad i za pojedine reči, ali mnoge reči sam razumela iz konteksta i to mi je mnogo značilo. Mi, nažalost, na srpskom jeziku nemamo ovakve knjige i često kada me studenti pitaju šta da čitaju, vrlo je teško pronaći dobru knjigu, a da se ne uplašite i da vam ne bude preteško. Tako da se nadam, imam u planu jedan projekat i nadam se da ćemo uskoro imati nešto slično. I za kraj, dakle, pored toga, pored svega ovoga što sam vam rekla, dakle, grupni časovi, individualni časovi, online, uživo, knjige, muzika takođe, volim da slušam grčku muziku i to je još jedna stvar koja mi pomaže. Uvek kada razmišljam o Grčkoj i razmišljam o tome kako mi nedostaje život tamo, uvek pustim muziku. Volim da gledam i filmove, gledala sam takođe i seriju koja je imala titlove na engleskom i na grčkom i to mi je, iako mi se serija nije svidela, ipak mi je zbog jezika bilo značajno da je pogledam. I šta još? Pa počela sam da slušam i neke podcaste i zapravo audio kursevi su mi postali jako značajni i bliski, zato što mogu da radim i nešto drugo ili da slušam dok šetam, što je odlična opcija. Audio kursevi su nešto što sam počela da praktikujem od relativno skoro. Počela sam i sa audio knjigama još u Grčkoj i ovo je nešto što mi je važno zato što mogu da slušam i kada radim nešto drugo i kada putujem i kada šetam i dok idem na fakultet. Dakle, vrlo je praktično i značajno, naravno, zato što takođe pomaže jako u slušanju. Ono što sam ja preporučivala mojim studentima je bilo da gledaju crtani film Pepa Prase na srpskom jeziku, pa sam tako i ja počela da ga gledam na grčkom, još kada sam počela da učim jezik. I to je bila još jedna stvar koja je bila simpatična, vrlo kratka, 5 minuta, ali opet intenzivnih 5 minuta. Pored grčkog ja govorim engleski i ruski sam učila u srednjoj školi, latinski sam učila 4 godine, tako da romanski jezici su mi bliži, da kažem, ali španski, ljudi moji, sam naučila samo tako što sam gledala meksičke sapunice koje su se davale non stop kod nas na televiziji. I ne samo ja, poznajem mnoge ljude koji su tako naučili ne samo španski, nego i turski jezik sada. I znam mnoge ljude koji su naučili ne samo španski, nego i turski jezik na isti način. U jednom istraživanju sam videla da je španski za govornike engleskog jezika jedan od najlakših jezika koji možemo naučiti samo tako što ćemo ga slušati. Ja sam sigurna u to da vam slušanje srpskog može pomoći da unapredite svoje veštine, da bolje razumete, ali i da možete bolje i prirodnije da govorite ovaj jezik. Zato sam spremila za vas jedan audio kurs. Na mom profilu na Instagramu Serbian Language Lab možete naći više informacija. Počinjemo u maju i u sledećoj epizodi ja ću vam dati malo više informacija o tome kako taj audio kurs funkcioniše i zašto sam se odlučila za ovo. Nadam se da su vam moji saveti
o učenju grčkog pomogli i da ćete iskoristiti nešto od toga ili bar razmisliti o tome. U svakom slučaju, ako imate neke ideje ili ako imate neke predloge, bila bih srećna da ih čujem, tako da slobodno ih pišite u komentarima ili mi pošaljite na e-mail serbianlanguagelab@gmail.com. Hvala vam puno na slušanju i do sledećeg podcasta.